Potpisivanjem ugovora o saradnji, direktori Kliničkog centra Niš i Zdravstvenog centra Vranje stavili su tačku na problem funkcionisanja onkološkog konzilijuma koji je prethodnih dana mučio i pacijente Pčinskog okruga koji boluju od najtežih bolesti, ali i doktore. Na ovaj način prevaziđen je problem plaćanja niških lekara koji odlaze na konzilijume, a pacijenti su dobili mogućnost pregleda u svom gradu. Posle ovih konsultacija nas sa Ministarstvom zdravlja, sa ministrom Lončarem, dobili smo zadatak koji normalno izvršavamo, a to je da potpišemo ugovor i da obezbedimo mi, kao Klinički centar u Nišu, da obezbedimo, ako niko ne da novac, da se naši lekari odlaze u Vranje o trošku Kliničkog centra u Nišu. Ono što je bitno, bitno je da će se, kako god taj problem bude rešavan, rešiti sistemski u toku narednih nekoliko nedelja, po formiranju nove vlade i svega ostalog. Ovakav sporazum omogućava jednu bezbedniju poziciju za ljude koji se leče u Pčinskom regionu. Jednostavno, mi smo ustanova sekundarnog značaja i upućeni smo na ustanove tercijarnog značaja. Prvi Klinički centar Niš, a vreme nije u našem slučaju novac, nego u našem slučaju znači život. U Zdravstvenom centru Vranje kažu da imaju problemi sa nezavršenim hirurškim blokom, a potrebno je i proširiti palijativnu negu. Palijativna nega da se maksimalno u regionalnim centrima bude adekvatna, bude na jednom visokom nivou i da se sav mogući broj pacijenata zbrine u toj palijativnoj nezi posle, znači, onkološke terapije i svega onoga što ide. U Zdravstvenom centru Vranje leči se oko 350.000 ljudi, a mesečno se u ovoj ustanovi održi 12 onkoloških konzilijuma.